Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu. Danas igramo Brawl Stars, što sam obećao onaj video o update-u. Ali ljudi, prije početka videa bi vam pokazati jednu aplikaciju Brawl Stars for Brawl Stats, tak nešto. To je ova tu aplikacija, ovo plavo BS. A većina vas, ja mislim, zna, a za neke koji ne znaju, ako želite da snimim poseban video za to, ostavite 5 lajkova na ovom videu. Možemo u video. Ljudi, evo sad ću biti prekiva, no ja se jako da većinom, kratko se da biti za vodu svim, ali nisam bilo mogućnosti, ali to je da biti dosta dobar, to što mi se ovdje odmah gore u jednu vidu, on se vidi da smo se sviđamo, uzimamo na spet, na ono što se sviđa, spet se u to što, evo, evo, sviđa, ne znam da je ovdje, evo, ovdje vam je to posebno ovako, tako da u ovom videu ću vam pokazati da je demo. To bi ćemo šta da, ali vidite, kada vidite kao Brawler, ali mi idemo na Brawler. Kao što vidite, tu je novi brawler. Meni je već na 400 trofeja. Power 1, nije loše. Pišite u komentari koliko vi imate na novom brawleru trofeja. I tako, idemo isprobat ga i evo solo showdown. I evo ga ljudi. Sad nam ulazi da. Ovo je game mode. Ali što nam? O, vidi. Imamo li ti kamera, mi smo se održali. Na, na, što su se, bajno. Ok, ja sam. Ljudi, ne preporučam mi ću sredinu, ali ne sredinu, glupa i ne sredinu. Ne sredinu, još jedan game, ali ovo će biti dug. I evo ga, ljudi ulaze na muzeju, što je ovo nebro, nije pametno, ali ok. Jin, a ne, ali please, ne tako. Please. Daj, zašto mi sam nebro? Jin je jaka, bar sam, bar mislim. Sad da ono, to je tri power. Kaj ne bereš power isto, ovo je jaka, da ovo je jaka. Ako ovo preživi sam, da, ajde. Ljudi, koliko je? Bolje je ovaj game mod, nećemo igrati. Idemo mi u jedan sljedeći solo showdown. Random duo, nije nešto što je. Ovo mada leći, da ne bi priče se leći. Tako, ono to što je, ne bi se mi nadam. Vide, da bude nekako mapa. Lijep. Inako ti se kako se lakne. O, opet bibi, pa ili to tri bibi u bibi? Pišite vama u komentare kako se vama sviđa M. Ubi se je nije loša. I možda kupim kuću od ovih nogu. Ljudi, ovaj to je bez ljudi. Ovaj to je na više. A sad
se već o nečem može pričat, ne znam, da li da super baci. Ma ne. Da li ima tamo. Super. I na polje ćemo vidjeti. Vidiš na ustranu, poljubim pa. Nema ni to. Eto, može, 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 može. Može. Valja me super. Ne pa se vidimo. I evo sljede. Upak, meni malo interesuje. Ne, ali. Inače, ljudi, vi birajte komentare ko da provešu kraj videa. Biće ovdje pitanje na samom kraju videa. Znaš mi je zaštekao kod prsta. Okej, aj, kamera. Pomoć, ne mogu ništa sam. Ne, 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 ne. A nu, zavniti me to. Da, to je malo nije bilo, idemo još jedno. Lepo ne. Ovo je prvoga. Lepo sam iz početka, bravo ja. Ali daj, znači to će biti od ovog videa. Nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like. Ali rekao sam da neko pitanje će biti. Koga da dižem na Star Power? Boa? Znači kad? Mislim kad... Koga da upgradeam prvoga? Boa? Jesse? Ili Foka? Znači vi birate, tako da po vašem izboru izaberite što hoćete. Što mislite da je najbolje. Znači Poco, Jesse i Bo, vi birate, tako da izaberite po vašem mišljenju. I da, to je bilo to od ovog videa, nadam se da ste uživali, ako jeste stavite like, share, sub i vidimo se u novom videu.